bajki iz podzemlja. Dobro večer, dragi gledaoci, ljubim vam dušu. Opet smo večeras u studiju sa jako poznatim gostom. Kako poznatim? Pa on je u gradu nekako otkrivao stvari koje niko ne zna. Krio se po raznim čoškovima, kontejnerima, ispod auta, na krovovima kuća. On je bio takozvani, što mi kažemo na TikToku, snajper da upuca u zadnjem sekundu, ali on je pucao iz fotoaparata. On je paparaco. On je drug mnogim žestokim momcima i celoj estradi. On je pozvan večeras u bajke podzemlja da nam otkrije neke stvari koje niste vidjeli samo u njegovim slikama, nego ćete čuti u njegovim pričama. To je naš prijatelj, Kobra Paparaco. Hvala ti što si došao večeras. Pričaj, šta si se zbunio? Ajmo. Ma nije, sve si mlađi i mlađi. To od kako te Kristina sredila, nema razgovora. A dobro, malo Kristina, malo genetika, pa kažu kozmetike. Nije, genetika. Svi su ti u kući bili tako podmlađeni. Ma pusti ti mene, nego kaži nam ti nešto o sebi. Kad je počelo tvoje prijateljstvo, ajde da kažem, sa tim aparatom, estradom, žestokim momcima i šta se sve dešavalo, jer si ti, da kažem, čovek iz epicentra, u stvari iz Knez Mihajlova, sa Obilićevog venca. Kako probiti dobre fotografije ako ne radiš u redakcijama, niko te ne zna. To je bilo doba ispred Miloševića gde su svi gurali svoje fotografe. Ući u neku redakciju je bilo nemoguće. Znači, mora da si bezobziran, bezobrazan i drčan. Znači, drugačije ne možeš. Imao si dosta problema zbog toga što si pokušavao da dođeš fotografijom, to je corpus delictum, neoborivim, da je neko aljkav, usran, upišan, pijan, drogiran, u seksualnom činu, na javnom mjestu. Da je i poznati, što kažeš, i usran, i aljkavi, ali ne objaviš ga zato što sutra nikad ne znaš da će ti trebati kad nije usran i aljkav. Ali mnogi sam pokosio bez osjećaja, znaš. Nisam imao osjećaj kad sam radio. Imate tu vrstu licemerstva? Lady Diana je, kažu, poginula zbog halapljivosti tog kadara. Paparaca? Ma ne, nju su ubili vanzemaljci. Okej, da kažem figurativno ili ajde, hipotetički. Ali stvarno su išli za njom one najgore fotografije kada je žena bila povređena i tako dalje i krivili su eto to vaše što prelazite preko mrtvih da bi došli do nekoga kada. Ona imala profesionalne vozače, koliko vidim, koji su bili otporni na blic, nju su ubili vanzemajci posle toga pa su nabedili paparaci. Ti, da li si imao neki susret, ili sa vanzemaljcima ili sa nekim opasnim ljudima u gradu? Pa imao sam, ali uvek sam se izvukao. Na foru znao sam da se povučem na vreme ili ih uopšte nisam znao, pa sam bio drčan, pa mi objašavali poslije. Ti znaš s kim si pričao, budalo, jedna, mogu da te zgazi ko buba švabu. Kaži mi jednu opasnu scenu koju si doživao. Pa evo, dve opasne scene. S kim? Dve opasne scene. Ajde. Prva sa Legijom u ovome parku. Onaj restoran, kako se zove? Bojan Stupica. Bravo, Stupica. CC pravila rođendan, dobila je preko 200-300 ruža i ja sad slikam, razumeš? Nemam pojma koja Legija, nije mi palo na pamet. Futbaleri svi tamo sede i ja papu njegovom za šanku. Kaže, dođi ovamo, ja dođem, u čemu problem? Kaže, nemoj da ti olupam aparat. O glavu? Ne, da ti olupam aparat, pa ne bi nego o glavu. Ja kažem, zašto uziću, ja ću da ga nabodem u glavu, što bi ti lomio moj aparat? I pokojni Peca Jeremić, moj drug, Bog nek mu dušu prosti, on je pisao ovom knjigu sa Čekuše, kaže, pa ne znam ko si ti. Kaže, uzmi mu negativ da ne vidim taj negativ da bude negdje. I on mi uzme negativ. Tako da, i kad sam slikao Šiptara u Ajdiju, nisam znao, ulazim u Ajdi, bam, na vrat, oni sam što nisu... Pričemo od ući. Da, htjeli da me raspucaju. Ovako, sina mene, kaže, što je ovo? Mirno je stao, kaže, ne znam kojim je. Izlazi napolje, kuce na vrata. Oni imali sastanak.
Ja uđem, kaže, idi da nam kupiš kiselu vodu. Da dobiju na vremenu, šta da mi radi? E ja kažem, dajte mi pare da vam kupim kiselu vodu, još nisam dobio platu. Imam sam pare, ali ne znam u čemu je fora. Da li da palim odatle uopšte? Ja odem da kupim kiselu vodu kada imam pratnju za kiselu vodu. Znači dobio si i prilepak. Ko? Pa bili ispred, ajde je petero, evo. Ko da naplaćuju parking. I zajebali su se, svi su imali iste trenerke. I odem njemu i ne znam uopšte da je on šipter. I kažem, izvini, što im ne promeniš trenerke? Molim, kaže, Gradiša i Peca, kaže, pa on je poznati paparaco, sve vidi. Kažem, pa kupim različite trenerke, mi smo ovde opkoljeni, čime, futbalerima. I on počeo se smeje, kaže, ajde, izađi napolje i pio kiselu vodu. To su te šeme, znaš. Ti si bio svjedok kada su mene tamo 90-ih, jedan tvoj kolega molio i nečasnu ponudu ponudio da slikam pokojnog Seniju Pajićem. Da slikaš? Ili da dam neki klip za to. Koja je cifra bila u pitanju i o čemu se tu radi? Bilo je onda velika lova. Ja znam kad sam dobio i po 1000 maraka za neke slike, ti si oko 5000 dobio za takve slike. A odbio si zato što Senija ti je bila miljenica, a i meni je bila miljenica. To je jedina osoba na kojoj sam bio sahrani da nisam ponao fotoaparat. Jer sam je mnogo poštao. Uvijek kad nemoj buđo, kobra, pa nemoj da me slikaš s ovim onim. Čak u teatru kad se pojavim sa novinarkom, ja je priđem i kažem nemoj da se ljubiš ovde, morat ću da te odradim, jer novinarka te gleda iz drugog ugla. Uvijek sam je čuvao. Mnogo puta mi je rekla kad smo negdje izašli, naravno tajno, jer tada je to tako moralo da bude, ona je bila lovac na tu karijeru, da se pojavio što bolje. A mi smo bili momci na lošem glasu. I onda me, kad vas ugleda, kaže, ajde ti kaže da me, ne izgledam dobro, da me ne slikaju, da izađem na lošem. Nije ste vi bili momci na lošem glasu, nego život vas je naterao da budete momci na lošem glasu. Ti znaš moju porodicu. Kako ne, pa bio sam ti u kući 1000 puta. Ja se sjećam da sam sa tvojom čerkom jako rano, bio sam klinac, ajde da kažem nekih 10 godina sam imao, 12 kad sam bio prvi put. Na Obilićevencu i Kristina je bila tvoja mama. Pa Kristinu je učila moja sestra u ono vreme srpski jezik. A tebe je učio matematiku od moje bivše tad devojke, brat. I tad si položio, znači imao si keca pre toga. I počeo si da učiš, jel, kiće, kaže, ako ne učiš, bit će frke do kolena. Vezat ću te za tramvajske šine. Koji kiće, ali kića... Golub, moj drug, veliki. Koji je s tobom se družio. Mi smo te znali, Kobru, kao prvog čoveka koji u Terazijskom prolazu ili Bezistanskom prolazu... U Knez Mihajlovoj sam najviše radio. Štampao majice, ACDC, Led Zeppelin... Ne, znaš ko je to bila fora? Ja sam kupio prvo preslikače i zalepio na jedno platno u Knez Mihajlovoj ulici. Kad juri inspekcija, spustim platno. I kad prolaze žene, one su mislile, pošto je bilo platno puno preslikača, koliko košta taj milje, kažem, gospođo... Tajna večera ima u galerijama. On nije milje, nego preslikač iza majice. I prodavao sam iz kataloga. Pa kasnije sam radio sa Peglom, a posle kasnije sam držao pola Severnog Jadrana. Sećam se, sećam se. Svi su pričali o tebi. Moj otac je lično dolazio oko tebe da u nakaradi. Ne. Šta je to bilo? To je bila neka anegdota. Došao sam ja kod tvoje mame Mime. I kažem ja njoj, imam strašne preslikače da uradim tebi Bruce Lee-a. Ti si volao tada te Hong Kong filmove. Kažem, ima, uradimo. I ja, imaš peglu, imam. Kako s peglom? Šta će da više? Nemoj mi pregoriš majicu, ubit ću te, neću. I ja ti uradim majicu. I sad, negde otišla Mima da kupuje nešto. Tata, tvoj, Kića, kaže, e, aj mi zalepi ovog malog playboya na džep. Kažem, nemoj, to delo nije ispod 2000 maraka. Kaže, šta me briga na babiću na ovo?
I šta da radim? I ja mu zalepim, kad Mima nije ubila i mene i njega. Kad je bila od 2000 maraka lepi Playboy. A on je volao da bude kao šmejker Playboy. Da. A niko nije imao taj prestikač. Kaže nam, ti si u centru grada. Da, na Obrićevencu. Evo tako. Tebi je Majestic kao, ajde da kažem... Pa ja sam išao dole i igrao sa ribama. A onda u to vreme Žika Živac je bio ekipa na vratima, Grki, ovo, društvo. Ja sam znao, znaš kako sam ulazio u Majestic? Koja su sve imena tu? Sve jake faci su bile dole, aj, kole. Tad su i dosta Crnogorci vladali Obiliće, Vence, Mijenim delo, pa ste te ih vi razrušili. A najveća fora je bila što u tom fazonu oni su imali mlade ribe. I onda, pošto sam ja znao da igram da one fore, čuvaj ti nama ribu dok smo mi da vratimo mi gore, dok jure oni druge ribe. I tako su me puštali da ulazim džabe dole, a i da dovedem moje devojke iz ekonomske škole ovamo namo i piće sam imao džabe. I onda ja sam se zarazio i dole je bio skoro svako drugo večer, bre, školu sam bukvalno napustio. Majestic je bila glavna diskoteka, pa nema, kazino, zubar, restoran, kurve, lopovi, pederi, svi smo bili tu, ali tako? Malo je bilo pedera tada. Da, i ovaj, šta se dešavalo? Došla je grupa klinaca, upala unutra ne, i... Ne, vi kad ste ušli kod Žambolaja, bato, Kratež i ovo, svi na podu. Ja sam na podu legao, nisam znao što se dešava. Uh-huh. Deda mi izbuši neko od vas, nisam ni znao da si ti pod maskom. I tu dobije neka riba stres. Vi stvarno ste zajebali vek sa tom vašom fotografijom uživo. I ja posle tešio, kaže ona, jao, ja ne mogu ni kući da idem ovo. Ja ne znam da si upišao lugač. Ja kažem, ajde kod mene, pošto stanem preko puta. I mnogo zgodna riba je mazena na tu foru dok ste vi trebali da pucate tamo. Kako je to veće bilo? Jel je bila bajka ili istina koja da su... Vreba? Koja bajka? Jedno 200 blokada Murije, ikada... Blokada Murije, svi napolje u pretres da vidite da nije neki krateš kod nas po džepovima. Mene su isto, jako sam bio klinac, pretresi celog. Nema razgovora. Šta znaš još? Ti si bio i dosta puta u Domu omladine. Doma omladine, Šumatova, Sunce, čita sa Ljubom, Ljuba Zemonac i ovo. Sa svima tamo bio na vratima. Ljuba je imao onu Snežanu, lepu plavušu sa Voždovca. I onda ja vozio na motoru, znaš. I on kaže, ko je ovaj? Kaže, ne, to mi je drug. Ja pa se pitan ko je ovaj? Kaže, bolje da ne znaš ko je napravio od tebe auspuh. Volili su me zato što sam uvijek bio... Prirodan zajebant, kako da ti objasnim. I vidjeli su da ne mislim nikom loše. Čak su mi kazali, dok ratuju protivničke strane, ti ih slikaš i nikad nisi dobio batine, znaš zašto? Što njima daješ njihove negative, nisi držao da prodaš drugome, razumeš? A imao si nepristojne ponude? Pa imao sam takve ponude da, na primjer, evo ti ko pevačice, kad imaju snime porno film, pa im uđu u stan i uzmu kasete. Tako su meni mogli da uzmu negative da napravi haos u Beogradu. Ne, ja ocikam tu grupu i dam im negative i neću da radim. Kao kad sam bio na žurci gde su kum, mutavi i ovi svi iz tog klana, a ne znam koji su. I samo su mi kazali novinari, daj ovamo da ne bi posle dva sata bio u fioci. Mislim u sanduku. Misliš u vreći? On nema, dva metra pod zemljom, bez lopate. Jesi prisustvovao nekom okršaju, nekom takom jakom događaju koji je, ajde da kažem, bajka ili istina ovog podzemlja u Beogradu? Se sećaš tih dana? Pa mislim da si ti bio na tom splavu kad je bio Ara, kad je bio Miša, ekipa iz Bezistana. I neko od nekih budala je pripucao sa strane. I na koga će da viču? Na tebe, na ove ekipe koje nemaju pojma što se dešava. E sad, da li taj ko je pucao nije bacio u Savu, pištolj, povironili i traže? I prvo na mene, kaže, dođi ovamo, mi ti sve sikaš u gradu, mi znamo, ja tu vidim da me... Jer ti kad daš negative u Kosovskoj da se raziju, tebi Murija može da dođe iza tebe, kaže, daj da vidimo šta je radio. Ima pravo. Kao skupljanje korpus delikta za neku... Ma imaju oni sve pravo, bre. Ako jure nekog kojim je sumnjiv, ima da ti uđu u jajnike. Da si imao zbog toga problema? Ne. Da su te zvali u policiju, ti si možda nešto vidio? Ma ne, čak su meni kazali, kaže, Kobra pogodio Jovanku Broz, on je Murija, niko je nije našao do sada, jedino je Kobra pogodio. A meni kazao konobar je. Nju je bilo teško slikati. Niko je nije ocijekao za 30 godina da je Tito bio živ, ja bi bio na Golom otoku, bre. Alo, bre, kopao bi kamenje, bre.
Jedini sam je ocio. Još oni pišu u novinama, Jovanka bolesna ovo ono, a Jovanka liže sladoled, bre, alo, žena, bre, nadahnuće, vaš je briga. Ona je bila strašna, ona je bila kraljica. Velika dama. Ma, ne velika, ne. Ja sam čuo u njoj sve najbolje. Šmeker, number jedan. Pa, nije lako, niti jednostavno, niti uopšte moguće biti Titova, ajde da kažem, žena za kuću. 30 godina da ona sedi bukvalno u zatvoru, razumeš? Izlazila ona, niko nije primetio. Još su meni kazali, kaže da nije... Zbog čega? Čuvala se tajna ili... Pa ne. I ona bila takva. Isto, vanzemaljci je čuvali. I sad najveća scena da bude, kaže... Ma da nije kobra podmetno, kaže, neku glumicu, bre, da napravi frku, jer su znali da ja znam da se zezam. Kaži mi, da li si nekada slikao nekog žestokog momka da je ranjen, da ga dovode u bolnicu, da ga izvodi iz bolnice, iz zatvora, tako nešto, neku sliku? Nisam to radio. To rade dnevne ekipe, mi smo noćni. Noću iz zatvora ne puštaju, beže preko rešetke. Nije. Da mi kazao, ej, ja preskačem rešetku, odsika me kobra, a ne bi išao, posle toga me... Realno, ti znaš mnoge tajne i mnoge mane estradnim zvezdama. Pa znam, ali opet te tajne ostaju zakopane, jel... Nije, sad ona ima dva deteta, normalna ovo ono. Svaka kad je bila balavica, bila je blesava. I sad ti hoćeš da napraviš jednu ženu ostvarenu koja je zvezda kakva je bila kad je bila mlađa, pa to nije u redu. Svi mi mlađi smo bili ludi i grešimo. Dobro, znači to gledaš kao džentlmen da ne pominemo... Pa ne, imamo kodeks mi po aparaciji pojedini. Ti znaš sigurno ko je s kim bio u vezi, tako kao... Kako ne znam ja. Dobro. Znaš što mi još interesuje? Znaš kako sam upoznao toga Čalita i Kevu? Ajde, priču. U autobusu u Trz Beograde. I ja švercovao... Kad se švercovalo? Da, pa ja... Ranih 80. Ja sam švercovao ko lud, ali za moje potrebe i moju devojku, sebi i za kuću, od kafe do farmerica. Volao sam da imam dobru garderobu. I oni me gledaju i postali im simpatičan i kako sam sakrio neku kafu i ovo prođe carina. I nisu mi provalili foru i ja im pokažem i oni kažu, šta ko smo mi carina, tvoji Čale, u civilu? Kaže, jesi ti normalno, znaš koliko ima u civilu ovde carinarnika do Zagreba? Kaže, nemam pojma. Kaže, ne zajebavi se, sklanjaj to. I bio je šmeke, sve je znao. I tako me zavolali. Pa se dobio Playboy ovde. Jesi vidjao mog oca sa Ljubom i sa Čentom i sa Čitom tih dana? Malo, zato što... U Domu omladine, kada je bila najpopularnija diskoteka. Ali, tu pristup, jako sam ga znao i kućni prijatelj, nisam se mnogo mešao, oni su me znali kao klinca iz kraja. I tad sam malo prskao aparatom, oni su mi imao pojma da ću da pređem u ozbiljne vode. Sikali poloridom ispred opštine da bi uzeli kintu, bre, mislim. Tad mi je kazao Jadran Lazić, naš prvi srpski paparaco, kaže, je znaš da bi ti bio dobar paparaco? Kaže, ma šta je to? Pa fotograf koji je? Kaže, vi fotografi ste pederi, bre. Kaže, nikad neću budem fotograf. Imaš jedan loš epitet da si pedofil, jer si sa jako mladom devojkom, a i to ti se stavlja na teret da si svoju čerku slikao, da znaš da ona se slika isto tako, da kažem, ajde. Onda te podsjetim Playboy. Ali idemo prvo na reklame pa ćemo se vratiti na tu temu. Evo nas, gledaoci, opet u studiju sa Kobrom, čućemo mnoge stvari, na primer, ovde su sada na TikToku pitali da li znaš Darka Ašanina, Žiku Živca, Arkana, Legiju, Duču, Čentu, Ljubu. Gledaj, znaš koja je bila najveća fora s Arkanom, kako ne? Pa zato, kaži nam nešto. Na Trgu Ratište gađaju Bora Čorba, peva, ovo ono, leta avionim, sestra moja sa šerpom udara na prozor. I pojavio se na Trgu Ceca s Arkanom. Tu mi je pomogao i oca Otašević da priđem, Giškina ekipa. Ja ga pitan, gospodine Arkane, da li... Rekao bi, polomio aparat, ona je pitan, ništa, bre, jebom majko. Kažem, da li mogu da vas ocikam sa Cecom? Ali ja samo da dobijem slike. Dobit ćete vi slike. I sad ja kako sam slikao njega sa Cecom,
pošto je bio autobus Moma Tours, ispalo da piše iza NATO. Mm-hmm. Jel tako ispalo? Nisam ja to... I kaže, ovi da su i ludi, evo te NATO, on protiv NATO. I sad Nevića buva da bude, dođu njegovi, pokupe negative, sve živo. I on kaže, sretan ga je u Knez Mihajlovoj, njih šestoro ga čuvaju, ko Novaka Đokovića i Cecu. Ja ga pitam, ja se sviđu slika, on me pita koliko to košta. Kažem, ništa, ne plašim se. Drugi su me finansirali sa negativima, to bio i oca i ekipa Bezistan. Kažem, uradili smo vam to drugarski, a Ceca mi je prijateljica. I ali kad je potpisivao iza, Ceca na papiru, za Anastasija, od Cecom, kaže, našao je Anastasija, kaže, ne, njegova je starija. I on me pogleda ovako i ko za grvi, kaže, u redu je, ali zameram ti nešto, šta je? Što si napisao latinicom, a ne čirilicom? Da, da, to je njegovo bilo pa čudno. Pa da, ti normalno čovječe. Nemoj da vidim latinicu, nego čirilicu i to ono, pisano. Pošto sam uvijek bio u crnoj ekipi, oni kaže, on je Arkanov, ja nemam veze s Arkanovom. Mm-hmm. Ali ovo da ti pričam za Žiku Živca i za Grka, tada je ekipa Majestic bila glavna. Da, mnogi ne znaju da je jedno od opasnijih i jačih i najšmekerskijih imena Zoran Grk. Opet sad je bio. Lep, lepo građen, i odrečit. Bio je šmeker. Čovjek koji je zbog svoje devojke bez premca za jednu jedinu uvredu na srednje ja obrada sam ubio Majestiku čoveka. Da, od nje, da igram s njegovom devojkom, da se zezam i od Žike Živca, mm-hmm. dok oni čuvaju gore, a sam imao džabe ulaz, jer sam bio klinac. Mm-hmm. I ja ih pitam, jer vam kažem, znate kako bi trebalo da postanem poznat u novinama, kako? Kažem, vidite ova fontana na Trgu Republike, iza Bezistana ova. Mm-hmm. I šta mi sad radimo? I možemo mi da prenesemo tri stola, da ubacimo u fontanu i da, evo ovde ribe će da se presvuku u kupaće kostima, vi da čuvate da neko ne napare, sve lepe je. Kaže, oni ste ludi. Mislim, oni koji su ludi, ja ludi. Kaže, mi imam i ove sokove u kesicama, tad su bili razmini, zeleni, crveni, ono, piješ. Da, ono što ti jezik desi, bude deži, modar porubiš, dva dana. Ribu, daš crveni jezik, dobije ljubičasti, zavisi od krvne grupe. I najveća pora bude, je kupacimo fontanu. A one pola budale imale su šminku, koja se, nije ko sada make-up, pa možda roniš. Nego ona koja se topi. I ja ih oci, ko ubije ih, fontana, murija, gleda, a ovo ono, kaže, ko ovaj ludak snima film, Bjelodilić i ekipa, odradim ja sve to, ribe se smrzle ko čamke, ja ih ubacim. I ja odem u novosti i pitam, ko si bre ti, koliko ti imaš godina? Ja imam oko 40. Pa ti znaš da stikaš, kaže, po moje slike. Nije niko drugi stikao, ne. Da potpišem, pa ovo bre, kaže, pola maltene je maloletan, si ti lud? Kaže, ovo je moja čerka. Zato su tebe ove... zvali pedofil. Da, slušaj, ovo je moja čerka, ovo su njene drugarice, hoću da napravim ekstra sliku, jer vi iz Novosti ste Cave. Tad bili naši fotografi tamo. Kako su vi Cave? Pa niste se setili ovoga. Kaže, a objavi paklena pomorača. I izađe dole Zoran Buđić. A ovo što su kazali za moju čerku, što si kazao, slikala se naga, ovo, ono... Jer si ti znao da se ona slikala za Playboy? Tebri izašao na trafiku, vidim golu čerku, vati ove glavoboja, nisam imao pojma. Ali ti si to radio drugim devojkama? Da, ali ona nije znala, niti je to gledala. Nisam nije znao da je se slikala za Playboy. Pa kako tako odjednom? Pa to je bilo fora, da, tako odjednom, nepredvidiva na tatu. I sad, ja odem ovaj, kažem... Odobravaš to ili... Što? Pa to je slika, je. Ti tako gledaš to? To je umetnost, da. A ne ovo, ja sam nevina, dobro, ja jebe se sa pola preduzeća. Ali čekaj, ti si umetnik i gleda sa umetničke strane. Da, umetničke strane. I kažem, evo, to nije normalno, neću više. Ja kad sam kupio Playboy, ostavio ga kuću u fioku. Evo, zovu, posle dva dana. Kobra, hoćemo da ti budemo zetovi. Evo, to dijam si hoće da sudiju za nju. Kažem, daj bre, bešte čibe. I ona ode na Filipine, kao predstavnik Playboya za Srbiju. Mm-hmm. Ona je izašla na našoj Duplevici i onda su je prihvatili na francuski Playboy 100.000 primjeraka. Koliko... A tad nije bilo silikona ili je bilo? Pa bilo je već. Iskreno? Krenulo je. Krenuli su. Kaka ti je razlika između onih
pravih, da kažem, i ovih buđanih. Ne znam, ja volim devojke koje nemaju velike grudi, koje imaju normalne grudi. Zavisi od ljudi, razumiješ. Jesi zamerao svoje ćerke zbog toga? Ne, to je njen izbor, jete. Njen izbor? Da. Što bi je zamerao, to ona odlučila. Zbog slabosti oca prema ćerki ili... Ne, realno, odlučila si to, zamerio bi da se drogira, zamerio bi da krade, zamerio bi da puca iz pištolja. A sa sobom, ako želi nešto... Da je ona zadovoljna, to je njen problem, zašto bi ja dirao. Bila je već punoletna. Kako gledaš na te devojke koje nabiraju sredstva da dođu do neke slave, do nekog... Tek samo da ti završim ovaj zimi. I ode ona na Filipine, ja pojma nemam, 12 zemalja, 13, one kosoke ubijaju, ove druge ribe, ko ti ga zna koje će da se pojave. I ona, greška našeg playboya, što nije, još ranije etiketirane su bile u inostranstvu devojke i već su imale bodove, ona je bila predzadnja tamo. I onda kad je izašla javno, preko noći bude prva pa je sruše Filipinci. I na kraju pobedi kao predstavnik interneta na svetu, a druga na svetu. I joj kaže, vraćaj se nazad da te ne nađem u kartonskoj kutiji budala jedna. I dođe u Beograd, mišli da je sačekao Playboy, nije. Donela bistu Playboya, kažem, odlično, sad sedi kući, budi normalna ja. Znaš, treba ih pustiti do jedne granice, jer ako sve što im više zabranjuješ, oni će to da rade. To su žene. Eto, ja sam hteo da ti kažem da ti znaš moje mišljenje i mnogo toga je bilo između nas kroz ceo život, od kad sam bio klinac i ovo čuo si, u zadnjih, eto, dve, tri godine, kako je nagla ekspanzija ovog javnih mreža i toga. Kristijan priča bajke, basne, laže, maže, uveličava, ljudi su mrtvi, zato ih pljuje, priča. Kako me ti znaš? Kako znaš te mangupe stvarno koji su bili neko i nešto, naš odnos ili odnos uopšte sa normalnim ljudima, a i sa nema? Ne znam, ja sam kod tebe imao kontakt kući i ovako i nikad, dok nisi pripucao u Mažestiku da doznamo da si to ti, nisam znao da ćeš biti tako agresivan, razumeš? Ti si bio totalno drugačije kuće i patrijahala na ulici zver. To je bila velika razlika, prelomni trenutak u tvom životu. Kao da si imao dve brzine. Jedna kad je kući i čim pređe pešački prelaz, postaje kao onaj crni panter što jure po Vojvodi i ne može ga rađe. Pojao sve kokoške. Mislim, ne znam šta ti kažem. Eto i to je bio tvoj izbor. Ali te Bog sačuva da budeš živ, zdrav. Da si sad sretan, ispunjen, da ti je žena trudna. Hvala Bogu. To je po treći put. A evo i ti kad si mi kazao u zadruzi, kad sam ti kazao, što ne nađeš neku mladu ribu, ti kaže, da si ti lud, ti imaš 40 godina mlađu devojku. Ja moram da jurim ono iz zabavišta, si ti dobro. Da su ti zamerili ljudi za to? Da su te vređali? Ne, gledaj, to je bilo... Mene često kažu pedofili. Ma može, pedofili, to može kažu pederi, koji se gađaju... Ali kako se mi osjećamo? No, ja se osjećam normalno, ja sam ispunjen totalno, ona je super. Ja gledaj, nisi ti frajer koji mazneš mladu ribu, kresneš i šutneš. Nego ja tu, ja nju kad sam maznuo, prvo bilo nevina. Da ne poveriš, 25 godina. I kasnije, kad smo postali ono, totalno u vezi i prešli kod mene živi, mi smo zajedno 2,5 godine. Ja i dalje slikam lepotice, zagrlim, slikam se za Facebook. A ona je na prvo mesto, u drugo ne interesan. Između vas je ljubav, a razlika ta u godinama ipak treba da bude neki energični spoj, da se sve poklopi. Ne, da ti nešto kažem. Obično ljudi, ti ne znam, dosta si u biznisu, sad nemaš vremena. A ja sedem na Obiliće vencu, sedem ili u La Musici, Zuzu ili kod Srećka u Antici i sad gledaš frajeri oženjeni naočare za sunce i blenu u ribe. Ali to moguće? Šta rade? Šamonišu? Ne znam, valjda negde ga udaraju, ali ne možete tamo na javnom mestu. I gledaju ribe i onda kažu, jao, vidi ga, on ima mlađu devojku, a oni bi jebali i muvu u letu jeo. Mislim, to su sve foliranti. Misliš da je, da taka nakaradnost postoji među... Koliko hoćeš, pa vidiš koliko ima stanih pedofila i bolesnika je. Dobro, dobro. I tako ti treba dobiju doživotnu robiju. Pa da, evo, sad smo mi solidarisali smo se s onim što je napravila Balenciaga. Ne može kaže pedofil kad ima 25 godina. Zbog porno
dječje pornografije su kaznili jedan od najvećih brendova na svijetu. Deca sa 19 i 20 godina, a ova devojka ima 25 godina kad sam je upoznao. Pedofil je kad imaš maloletnu devojku ili... Sad si priznala posle 17, ali te treba se pozatvarati koji... Za tvoju čerku su rekli da se zabavljala i čak i udala za nekog jako žestokog momka. Da mu je odlazila u zatvor. Da, on je meni bio okej, ali sam ja i njoj kazao. Dobro, bavio se time, ali kad bude izađa, ako nastavi da se bavi time, udala si se u zatvoru, razvedi se. Zašto? Pa sutra kad pucaju na njega, pucaći u tebe. Prema tome... Ili je toliko bio žestok da si morao tako nešto da kaže svoj čerke? Ne. Nije tu žestok. Ne moraš ti bude žestok. Ali ako se baviš tim poslom, uvek savjetuje svoje dete da pazi šta radi. Isto to nisu grudi pa da se ne meša. A emocija? Zavolela je gangstera, da kažemo. Da ti nešto kažem. Jebeš ti emociju ako sutra u daljem poretku možda ne jebeš zbog emocije. Pa može, evo, Kristina, rađa mi dete, sad mene neki osvetnik može da ubije. Pa ko će te ubije, bre? Ima degena koji kažu, ne sviđa mi se Kristijan Golubović, izigravao je mangupa vamo ili radi ovo. Pa ne treba to da radi, znaš zašto, tebi pored lokala su tramvajske šine. I ti možeš da ti otkači mozak, to se tebi mozak ne ispita, ni da ga nađu samo kako ga pojao tramvaj, nije u redu. Ne sme ti direju ljudi, znaš. Dobro, hoću da napomenem, u Zadruzi, u jednom momentu naša rasprava je bila napolju, što me nisi ostavio za gazdu. To sam zamerio i Ivanu Gavriloviću na farmi. Hoću da mi kažeš pravu istinu, šta je prethodilo tome, kako je došao do toga... Viš kako te to boli, evo te, pamtiš ko slon. Dobro. Ne, moram da naponovim, ovdje se razotkrivaju istine i bajke. I u Zadruzi, prvo izašao sam, Fikus i ostali njih 20 nisu benuli, a ja izašao bez veze. I bolje što sam izašao, ali je krenula korona i to je bilo povezano da izašao. Ali su ti zamerali da si jako vulgaran sa ženama, pogotovo mlađim. Pa što sad rade, jedu se javno, bre, seksu, boji, bre. Ali ne moraš da učestvuješ ti u tome, bre. Majke ti, pa šta, ja sam isto za drugar. Samo ja sam vulgaran na rečima, a ne tamo izbaci pračku, seljanka, evo te juče bila u senu, izbaci pračku, tamo kreše se, navija polakom šiluko za nju, bre, ajde bre, šta ti je bre? Bolesnice bre, ne skidaju šminku bre, po 4 dana bre. Hoću da se vratim na temu, zadruga izlaziš i koga postavljaš, kako ide tok? Ne, sedeli smo jedan pored drugoga. Da. I još mi kazala Marija Kulić, ogrešila sam se od tebe, kažem, jebi ga, kasno, već treba da izađem. I tebi kažem, hoću da ti izaberem kao gazdu, a ti ovako stojiš i kažem, nemoj sad mene, tu su bio skroman to dosta. Izaberi čorbu, pošto je čorba bio dobar sa nama i bio je nerezvar. Tako je. A ja sam znao da maznem i sokove i klopu i sve da vama donesem tamo u kasete da jedete. Kad su rođene. Donosio si nam i svoju hranu koju si dobio zbog bolesti, zbog srca i tako da. Pa pio sam tablete dnevno i sad je 8 kumada, alude, srce. Ali si jeo kao mečeva i kritikovali smo ti zbog toga. Ne, ti si me kritikovao zbog jagnjetine da ne umrem, pošto volim. Tri glice ridi, transmasti, tamo gladujemo i sad vadimo zmije sa jogurtom iz fontane, onaj tamo izvadio i onaj zmiju vodenu, tamo skače po hodniku, kaže, to mi je rođaka vratio u vodu. I ja kažem, Kristijane, ne mogu čorbu, a ovaj drugi mareken kaže, nemoj slučajno car, jer mi je car bio drug. I ja kažem, obzirom da je Mića iz mog kraja, i da je čuvao... Kog, iz Bosne? Da, on stanuje na blizu Obilićev venac, on je lud. Pa je Obilićev venac u Čakrčićima? Ne, ne, nego Bosna ga je poslala na Obilićev venac da se produhovi. Da. I Bojovićev, drugi ekipa, i on je čuvao dosta na farmije moju Anastasiju. Bio je fair prema njoj. Svi su to protumačali kao šlikt Mići koji vrebuje, mešetari tu se sa drugarima i pre sad. Ma jebe se meni za to, ma jobre. Ja sam ga iz poštovanja izabrao što mi je čuvao čerku u farmi. I onda kažem, koga ću ti nećeš, čorba, reću da se kupim za njegove batake, posle sam mu napravio paparaco. Ja i njega dalje volim, dam mu majicu u Kosovo koju nisam mogao da unesem u zadrugu. Ostala je tamo u magacinu. Pa sam mu poklonio ono kosovski boj, ovo ono.
pošto politika tamo ne sme da uđe. I stavio si Miću koji je tada bio u jednom, ajde da kažem, donjem klanu i nije baš bio dobar sa mnom. S tobom ne znam kakav je bio, ali ja nisam mogu sve da spohvatam. Ja sam se družio sa drugom ekipom žena tamo, sa Aleksandrom koja te gledala, vrbovala i ona druga, kako se zvala, Mamba, Zbija, kako se zvala ona bolestnica? Anakonda. Anakonda, tamo što nam krala kafu 3-1. Ja rekao da sam ja nju napadao i volao i Aleksandru, a ne one mene. Ma debre, dolazila, brisala ti šank, samo da ti se udvara i javete. Čistila ti fotelji. To bajke ili istina? Istina. Znaš kada si ti paludeo? Bio je tup nož, a ti obuko novi duk, kada mi nisi jebao, majko. Ja nabudem paradajz i on prsne po tebi. I ja, izlazi napolje, kobra je. Ja te gledam, počne se smeni, ti još više planu, ja bacim i paradajz, mršu u pičku materinu i paradajz i nož. A znaš koliko sam osjetljiv? I ja, u garderobu. Da sam bicajzla, tu higijenu i garderobu sam. I sutra ujutro kažeš, e, ti si moj brat, e. I onda sam ti poklonio one naočare za sunca, ti meni kajiš. Meni komšija kada je uništio farbo neku svoju terasu i sve mi je prsnulo na patike i na vešću mi prsnula farba. Pa ne, ti si pazio i kad ti donesem hranu, ako nismo poklopili tanjir, da muva ne uđe u jelo jebati. Tako je. I onda čorba. E, evo ti neće da jede, pa jedi ti, ja sam već pojao. Ja sam se tamo nakupio do gricka od svakog pomalo jebate. Razumem, to je bio šov, stvarno je. To sam teo da kažem, tu sam vrlo osjetljiv što se garderoba tiče, jer mi je to ono primarno. A teo si da mi pokloniš onu majicu? Da si mi dario auto, svojim autom i pobjegu, ne bi ne rekao ništa. Čekaj, znaš ti, kad kažeš auto, sjetim se tvog Čaleta, ja vozim Rimu po bulevaru i oni dobacuju njoj, nemoj da vam jebe mat, i ja udarim u parkirana kola, bre, jer nisam znao da na bulevaru je parkirao kola, ubijem, a imao sam crni onaj Fiat 127 Sport, ubio kako izgledao. I najveća fora, tvoj Čale, kaže, dođi kod mene. Kaže, imaš Gedore? A ja kupio, a on zna da sam kupio Gedore, njemu ne treba. Kaže, evo ti na poklon. Ne treba meni, nego moramo da sad skinemo motor, da sredimo celu limariju. On ga je napravio ko novog. Tako je. I sad ja kažem, slušaj, golube, kićo, koliko to košta? Kaže, ništa, sljedeći put nemoj da se svađaš, nego gledaj u svoju ribu. Jer tvoja Mima je mnogo volala moju tu devojku Olju. Ja se sjećam od bezbroj talenata i zanata koje sam ovako naučio moj otac. Samo tri nisam, ajde da kažem, zanimanja pokupio od njega. To je auto limarija, auto mehanika i pevanje i sviranje bezbroj instrumenta. Ja ne znam gde on naučio onolike instrumente. Ne znam, ja sam njega poznao kao sa limarijom i mehanikom. Tu je mogao da... Bukvarno, trkački automobil naprijed, da nabuđi kola koja su bila odnosna. Od njega sam naučio i primio toliko talenata i toliko vrlina. I bio je, kao se to kaže, ono, patrijarhalno strog. Nije vam dozvolio da budete Indijanci. Dobro. Idemo još na jedan blok reklama, pa se vraćamo brzo. Evo nas, dragi gosti, opet smo u studiju. Inače i TikTok je uživo na ovoj televiziji. Dešava se eto to da smo napravili neki istorijski pomak, da ćemo to da razvijamo, imat ćemo i mečeve i ovo. Ja u budućnosti želim ovdje i da obaramo ruke, da se rvemo, da se devojke takmiče razne u blato, stvari. U čokoladi, gdje? Ti si mene pitao da ja na ovom štafelaju ovdje za mene nacrtam tvoje ime, voliš moj logo i to. I da te ocikam dok to crtaš. Da. I tako da nešto sam pomerio ovdje. Znaš što sam teo da ti kažem? Pitaju mene jednom, kaže, Kobra, radi pedofista, uvijek imaš mlade devojke, kao što je na primjer ovu moju Ivanu, doživotnu mladu devojku. I kažu, kako nema starije? Ja kažem, gledaj, vidi ovako. Stariju devojku da imam da mi pravi ajvar, nije u redu, sad je jeftiniji premija ajvar u Maxiju nego da se zabavlja druga ajvara. Normalno je. Bolje da ona jede sa mnom ajvar i da se mazi, a ova tetka nek gleda i ljubi krštenicu. Čekaj, nešto se promenilo u sistemu. Stariji muškarci mlađim osobama prijaju više, imaju šta da kažu, šta da urade, a starije
Vole mlađe frajere. Kako je to moguće? Što se tu tako promenilo? Da li mi tražimo svežu krv, mladu ili interesantniju ili bolju, zdraviju? Ima krvi u domu zdravlja koliko hoće. Ja lično gledam energiju, gledam osobu. Ja mislim da bi mogao da budem i sa osobom koja je mog doba i starija, ako je interesantna i energična, kao na primjer sada Kristina. Gledaj, ima je, da nije ona starija, bro, ona je mlađa od tebe. Kristina je starija, mlađa mnogo od mene. Pa i treba tako. Ali energetski smo tu negdje i zato smo zajedno. Normalno. Emocija je velika, čekamo dete za koji dan. Pa nemo buzdala te, bre. Da muškarci možda rađaju decu, kad je ona sad rađa dete od tebi, ti bi još jedno napravio, svoj da je rupiš kontru, da i ti možda rodiš. Zato je voliš. Znaš ti foru, kad je mene pitao glavni naš, jedan od novinara, a ja pomenut ću ga Marić, kaže, dobro, Kobra, te nešto pitam, kako te pamte devojke? Kažem, devojke moga godišta, jer krštenica nema veze s mojim ponašanjem i mojom naravi i energijom. Kažem, one su starije, a one starije su sada senilne. I te senilne više ne znaju kojim je oduzeo nevinost. I klackaju se u fotelji, i znaš kako me pamte, kako? Pa ja sam ih ocikao i imaju slike kući od Kobri, kažu, ovo je slikao Kobra. Zaboravila od koga je primila, ali ko je slikao, neće nikada zaboraviti. Uvek si bio sa dozom vulgarnosti. Pa dobro. Uvek, to je tvoj neki imidž. Nije, to je, imao sam i srpskog jedan. Znaš, mnogi ti to zameraju i kao... Da, ja sam iskren i ne foliram se. Pusti ove pedijatre, ja fino... I nije ti bitno šta pričaju? To me ne interesuje. Pa ja imam svoj fazon života, šta me... Znaš kako ti u atletici kad sam trenirao i biciklizam i sve, kaže, nikad se ne okreći iza sebe, idi uvek napred. Ali ovo je neko novo doba. Sada meni, na primjer, klinac napiše na mreži ili neki mediokritet što sam napravio. Pa dobro, pustiš ga, ja te dojuče pao babici sa sise i jebi ga, sad dođe tebi da priča bajke, a nije vidio dalje od Pančeva, jebi te, šta ti je? Ali čekaj. Jake pretnje, jedan na jedan. A to je psiho. Ti si cinkaroš, ti si p, ti si ovo, ti si... Šta im to znači, brate? Oni žele da se... E, to je vulgarnost. Oni žele da se proslave iz praznih priča. To ti je ko moja Lora Pudla. Skoči na Haskija i tvoga, kao se zove, Kane Korsa, da laje, i on hrzale na nju, ona pobegne kod mene. Ali čekaj, ja nikad nisam doživio da bilo ko sa javnih mreža koji me uvredio, da je stao ispred mene i rekao bilo kakvu ružnu reč. O čemu se tu radi? Pa to je lajanje u prazne. Znaš, to su pudle koje laju i kad dođe frka, one laju ovako na televizor, ko da navijaju... Argentina, Hrvatska i onda... A odakle taj animozitet? Ajde, ja shvatam da sam nekoga tokom mog života ili onih dana kad sam bio, ajde, tough guy, izlupao iz nekog razloga. Ali ovi koji ničim izazvani napišu ženo, pizdo, cinkarošu, živiš na kiriju i ovo... Ti znaš moj život kakav je ovo, na primjer, četvrte, pete godine. Ti si potrošio toliko para da oni nemaju tolike pare da vide Juvanci. Da li to je istina ili bajka? Pa to je istina. Bajka je što oni nikad nemaju štednu knjižicu više od 10 evra. Čisto da se vodi da imaju Juvanci pare. Ali me prozivaju za tako nešto. Pa zato što su bolesni. Misliš da je bolest u pitanju? Da, to je bre, ona bolest. On laje pred svojom rivo da bi ispao mangu, pa sutra bi kad bio pored tebe cvila. Šta ti je bre? Tako se dešava i za druge. To je ono kad vidimo Ronalda pa kažemo šta on sa 10 automobila, krivonogi, bubuljičav, nikakav... Koji 10? Ima 30 u garaži. A dobro, ja sam čuo lično kada sedi, ajde da kažem, nabeđeni mangup koji je prodao nekih par kilograma dopa u gradu, vozi BMW-a, stavio Rolexa onog čeličnog najjeftinije i komentariše Ronalda kako je klošar kurči se sa 10 Ferrarija, e da kao mi jadan se mučili, šta ti ja... A on nema ni fiću jebati. Nema ni fiča, kuke što ima 10 Ferrarija. E, to mi nije, znači u pitanju je bolest, ali tako? Ne, to je bolest i to je ono... A što ja nisam Ronaldo? Ili što ja nisam Kristijan? Znači tu ovaj leži... Pa mnogo puta sam primetio da
onima koji sam najveći idol, uzor ili nečemu, onako kao neka ikona, da ti na kraju kad ne dobiju moju pažnju, ja ne mogu da se posvetim milionima ljudi koji bi ti išao, bre, to nije tvoj nivo. I onda se stvaraju, ulaze u onu kap anti fanova koji non stop priču, laže i samo laže. Najgore kad dođe u pederi pa kaže on se krije, a ti javno se reklamira sa Baukom na Voždovcu da si tu i da imaš restoran i ne kriješ se i drago ti je da uslužiš ljude kao pravi džek čovek. I onda napiše doći ćemo večeras da ti zapalimo. I možda ga duvaju. Znaš kako, stavi upaljače i reklamu. Kad rešiš da me zapališ, zapali prvo sebe da bi vidio ko će da me pali. Pa da. Bez veze. Kaže nam još nešto. Da li si imao neku fotografiju neke javne ličnosti i tom fotografijom bi moguće uništio karijeru, bukvalno? Imao sam više takih fotografija, ali posle oni nesvesno se razvedu, znaš. Pa molim novinare da objave ko je upravo pri razvodu. A kad sam ih ja ocikao, jedna od te dve osobe, na primer, je znala i opomenem je, znači ne ucenjujem, nego kažu malo pazi sa Indijancu, sledeće puće da ti dođe moj kolega. Tako je. Dešavalo se da kažem, ne mogu da ga uhvatim, a oni pošalju drugog fotografa, majke mi. Ja sam čuo da si imao, a i video sam, fotografiju jedne jako ekstratne zvezde, ženske, u jako lošem stanju, u jako lošem položaju, totalno intimna i brutalna fotografija. I nekako nisi, odoleo si tom profesionalizmu i zaradi da je ne objaviš. Pa nisi onaj saobraćaja sa sela došao u Beograd i na raskrsnici na mobilnom, mama, kaznio sam ih danas 20. Ako sine i dalje kažnjevaj. Nije u redu, treba opraštati neke greške. Svaka ti čast. Nikad ne bi bio sudija. Svaka čast. Jer znam da si najmanje tri ženske osobe koje su u top 10 na estradi. Evo ovo kad... Ma i više, razvalio bi. Ne. Ja pričam o među top 10 imena srpskih i balkanskih koje su top zvezde. Znam, eto, tri koje da si izbacio neku fotografiju ili već videoklip koji si došao, ne znam kako, u posed, jer mnogo je toga i zabranjeno u vašem zanatu. Nije da se plašim, ali da li bi me možda neko pokupio u mraku? Dva loša ubiše Miloša. Jer razumeš to što ti kažem? Jer obično znali su pojedine ribe, pored mužda, da se jebu i sa mangupima. I onda neće muž da je brani, muž je, na primjer, riba. Ali mangup, da bi dokazao da mu se diže i dalje na nju, bi me polomio negde. Ja znam da si ušao u trag jednoj veoma vernoj ženi, koja ima i decu i sve, da si došao do slika gde ide na observaciju kod Švalera. Švaler je bio jako opasan. Sve i da iz tog, a i onog kodeksa koje si držao, ajde da ne napraviš totalni baš masakar ili skandal, aferu koja je ne bi oprala u životu. Mada vidimo sada, što više skandala, počevši od Severine... Ma prave veštački skandale, samo da vidiš u novinama. Tajrović, ili kako se zove ova? Tajrović. Posle njih, nekako kad ispadne nešto sasvim... gadno i neumesno, nekako im karijera, da li je to sistem vrednosti, da još jaču popularnost? Ne, samo ti nešto kažem. Najgore, kad se one reklamiraju da... Je li prošao post, jeste? Ne. Nije još. Naravno. On traje do Božića. Kad je riba potrošna vrednost, a pojedine ribe koje stvarno vrede, mora da se paze takvih riba koje se ližu ko Mišelin gume. Kaži mi, prostitucija u estradi? Pa prostitucija u estradi. Prostituciju imaš i u firmama i u sudovima. Ali ja znam da si imao i neke slike. Devojka ulazi u etno selo, ulazi vamo tamo. Da li je za drugarka, voditeljka, pevačica? Ne, čuo sam da ulazi u etno selo i da je bila sa drugom ličnosti i sve živo da je bilo u vezi, ali nisam to slikao. Ali si mogao da slikaš? Mogu sam da dođem da ih porazbijam.
Ali tako? Ali ja verujem da... Zašto ne uradiš to? Pa ne mogu, da, zašto, kako da ti ovi... Pogledaj, ti bi im dao na značaju, jer je ispalo. Svako ko je dobio takvu aferu na TV, u javnost, on je posle toga nekako letao. Vidi, ne, gledaj. Ušao u hajp. U ovom poslu moraš da budiš fotokurva, da se paziš, jer kurve se paze, da ne najebeš. Tu je fora što... Ona je potrošna vrednost. I nije niko i ništa. I sad ti staviš do znanja da je ona riba kresnula se tamo u etno selu, tamo tri kolube koji Indijanci ne menjaju kondome, suše gaće na istom kanapu, i sad ja da nju objavim. Nema te pare, jer redakcije neće to da plate. Čekao bi ja nju i 3-4 dana. Sam čekao Ronaldinja, pa dono sam čekao 4 dana u Splendidu. 560 metara daljina. Došli smo do kraja moje emisije, nažalost. Ja ti obećavam da ću te opet pozvati, jer imamo mnogo toga ovde da prelistamo i da kažemo našim gledalcima da li je to bajka ili istina. Ja sa bajkama iz podzemlja i mojim gostom želim vam laku noć. Odjavljujemo se sada, do sutra. Mnogo dobri gosti, mešam karte, mešam salatu. Vidjet ćete. Ali da znaš, da kad si bio mali, čitao si bajke, ali bajke nisu bile dok si dalje u životu živeo. Ljubite, vrat. Laku noć, prijatno. Bajke iz podzemlja.